poštovani posetioci Benchmarka, evo nakon što smo se zajednički igrali 21 dan, nakon što smo nakon svega nekoliko dana ostvarili onaj glavni uslov, 100.000 pratilaca Benchmark YouTube kanala, konačno dolazimo u priliku da izvučemo tri srećna dobitnika ovih sjajnih Motorola telefona i nekoga obradujemo i nekome će ovi 100.000 pratilaca Benchmarka ostati u sećanju. Još jedan put želim da vas se u ime Benchmark tima zahvalim na podršci našem radu. Nadam se da smo to opravdali radom. A ja bih posebno želeo da se zahvalim kompaniji Motorola. Evo i majicu sam obukao za današnji dan na ovoj sjajnoj akciji i ona prepoznaje kvalitet Benchmark zajednice i tu je kad god je Benchmarku potrebno nešto i mi to izuzetno cenimo. A ova tri telefona evo, vrede bez malo 2000 eura u maloprodajama. I ova tri telefona će sada postati vaša, a ja ću ukratko malo da prođem kroz ovu nagradnu igru u kojoj ste vi učestvovali i da vidimo šta se tu dešavalo. Ono što odmah mogu da kažem jeste da nisu svi naravno dali tačne odgovore i to nam je bio cilj, da ne bude baš tako lako i jednostavno. Prijavilo se ukupno 6211, mi u redakciji smo isprobali anketu na početku, to je bilo nekoliko pokušaja da vidimo kako to sve radi. Kada smo obrisali tih nekoliko pokušaja, 6204 prijave su u ovom momentu u opticaju za dobijanje ovih vrlo vrednih telefona i to je ona otprilike neki broj kojim smo i baratali koliko će vas biti. Da vidimo sada šta se dešavalo sa vašim odzivom. Znači, koje godine Benchmark sajt počeo sa radom? 93,9% tačnih odgovora Benchmark je počeo 1999. Verujem da pojedini učesnici ove ankete, ovog giveawaya uopšte nisu bili ni rođeni tada. Benchmark YouTube kanal na engleskom jeziku se zove Bench House, 97,8% tačnih odgovora, vrlo lepo. Za testove multimedijalnih uređaja u Benchmark timu zadužen je Manča, 92,1%. Vidim da su neki pogrešili, oni koji nisu upoznati sa našim radom. U Benchmarku je za hardware zadužen Boža, 89,1%. Vidim da smo i Ivča i ja dobili po oko, ja 6,9%, Ivča 4% vaših glasova. I za kamere Benchmarka je Nexi, 89,2%. I nepostojeći Luka i Vlada, tačnije, tako nam se zovu bivši kamermani, imaju tu po nekih oko 5%. Za montažu Benchmark videa nije zadužen Milovan, nije zadužen Robert, već je to naš Ivča. A za sadržaj na Bench House kanalu, naravno, ni Mirko, ni Slavko, ni Zoran, ni Goran, već Manča i Marko. Mi smo najbolje telefone 2019. godine proglasili u Beogradskoj areni. Neki su gađali, valjda im to bilo interesantno, Beogradski ekspo centar, to nije tačan odgovor. 93,8% za arenu. A prvi razgovor ostvaren mobilnim telefonom u istoriji, obavljen je naravno telefonom kompanije Motorola i tu imamo 96,3% glasova. Poslednje pitanje, Motorola Edge Plus pokreće naravno Snapdragon 865, neki ni to nisu znali, oni telefone će dobiti čak i ako ih izvučemo. Ono što želim da kažem, još jedan put, nagradna igra je otvorena za sve prostore bivše države. Mi puno posetilaca imamo upravo iz tih zemalja i naravno nismo želeli da ih lišimo mogućnosti da u ovakvoj jednoj nagradnoj igri učestvuju. Ukoliko nekoga od njih izvučemo, Benchmark će snositi troškove slanja, to je najmanji problem. A još jedan put da ponovim, ono bitno pravilo jeste da ćemo svakoga zvati telefonom i pitati da li znaju zbog čega ih zovemo, da ih zove Benchmark. Ukoliko ne budu znali, to znači da ih je neko drugi prijavio i oni će biti eliminisani. Vrlo jasno pravilo. I naravno, sve ono kao i uvek, a to je da maloletni ne mogu učestvovati u nagradnim igrama, jer to nije po zakonu. To je stvar broj 1. I stvar broj 2 jeste nema duplih prijava. Kada izvučemo određenog dobitnika, proveravamo koliko je, da li postoji takva dupla prijava. Ukoliko ustanovimo da postoji, takav učesnik će biti eliminisan. I ostaje mi samo da krenemo. Naravno da pozovemo i random.org, to je taj tab mi fali ovde u
brauzeru, jer bez njih ne ide. I to bi bilo to. Možemo da krenemo i da vidimo kakva je situacija. Prvo ćemo izvući ovaj Motorola One Fusion Plus telefon i da vidimo šta kaže random.org. Dakle, samo da ponovimo još jedan put, čini mi se 6204, tako je. Ajmo randome od 1 do 6204, pokaži. 3779. 3779. I evo to o čemu sam pričao, Aleksandra Stojanovski, nažalost ne možemo, ovo svi mogu da vide, jedan za drugom u razmaku od 7 sekundi. Aleksandre, žao mi je, pravila su takva, jednostavno ne mogu da uvažim, zbog pravila igre i ovo svi gledaju, ja ne mogu da vas proglasim za dobitnika ovog telefona, moguće da ste dva put kliknuli nesmotreno, ali jednostavno suviše je očigledno i evidentno da bi vas uzeli u obzir za ovu nagradu, mi moramo to da uradimo sa nekim sledećim na listi. Eto, malo neprijatna situacija za mene, ali pravila su pravila. Idemo drugi put, Motorola One Fusion Plus, broj 5999. 5999 Rako Cicvarić. Ajmo da vidimo odgovore. Rako je promašio. Evo, još jedan ne uspeli. Znači, hardverom se u benchmarku bavi Boža, a ne Ivča. Ne može Ivča da se bavi i montažom i hardverom. Sve ostalo je bilo tačno. Nažalost, evo, sve je jasno. Možete i sami videti. Rako, žao mi je, ali ovo jednostavno ne može proći. Idemo dalje, ovo nas još uvijek nije desilo do sada, da imamo dva dobitnika koji su pogrešili u meču. 2851. 2851. 2851. Luka Stojkanović. Ajde Luka, vidimo kakav si ti. Luka kaže ovako. 99. Bench House, Manča, Boža, Nexi, Ivča, Manča i Marko, Beogradska arena, Motorola i Snapdragon. Znači, Luka Stojkanović je 2851. Evo još jedan put da proverimo. Sve je na svom mestu koliko ja ovde vidim. Jeste. E pa Luka, čestitamo ti. Dobio si Motorola One Fusion Plus. Da proverimo, 2851, 2851. Znači, Luka je glasao 26, znači drugog dana ankete, u 11.54 uveče, pred ponoći. Ajmo da zovemo Luku, da vidimo šta kaže. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Da li je to Luka? Jeste, ko je? Poštovanje, PECA Benchmark Site. Samo trenutak, moment. Naravno. Kako ste? Evo, dobro je, nije loše, nadam se da znate zbog čega vas zovem. Ne postavljam. E, pa dobro, hoćete samo reći, pošto moram da vas držim u prenos, mislim, nije prenos, nego video koji snimamo povodom izvlačenja, jeste dugo uz Benchmark? Pa, jesam već par godina, pratim vaše videe na YouTube-u i sjajno. Pratim baš dugo i bavim se nekim sličnim poslom, tako da... Dobro. Recite nam odakle ste, samo da je to da znamo. Iz Prijepolja. Iz Prijepolja, svaka čast. Da. Osvojili ste treću nagradu, u pitanju je Motorola One Fusion Plus. Nadam se da niste razočarani što nije prva. Ma gde razočara? Eto, ništa, i meni je drago eto da je došlo u ruke nekoga ko prati Benchmark. I ja samo da vam se zahvalim što ste uz nas i što ste učestvovali. I molim vas...
Kažite. Ajde, završite. Pa ništa, samo ovo je već tehničke prirode, samo da da ćemo se čuti kasnije oko adrese i oko slanja svega toga. Evo, izvolite, vi recite šta ste hteli. Ništa, pratim već dugo vremena i evo baš skoro devojka je htjela da kupi telefon i 5 puta smo gledali za Mi Note 10 Lite recenziju i na kraju smo se odlučili za taj telefon. Kupili smo ga, oduševljeni smo i poslušali smo 128 giga i sve, tako da... Svaka čast. Baš sve pratim. Odlično. Ništa, veliki pozdrav od nas, znači nagrada će stići narednih dana, čućemo se mi posle da vam kažem šta sve treba da uradimo da bi mogli da vam pošaljemo. Veliki pozdrav i od mene i nadam se da uživate u novom studiju. Naravno, hvala najlepše. Hvala vam puno. Hvala lepo. Prijatno. Eto, sa zadovoljstvom mogu da kažem da mi je jako drago da kad nagrada završi u pravim rukama, bilo je tu nekih raznoraznih situacija prethodnih puta, ali eto, dobro smo krenuli, nadam se da ćemo tako nastaviti. Znači, Luka, ovo je tvoj telefon, a mi idemo sledeći, to je Motorola Edge. Znate svi sve o tom telefonu, Snapdragon 765 Plus, 5G telefon, prvi telefon u toj klasi koji ima 5G podršku, zakrivljene ivice ekrana, sve lepo, kamere odlične. E, da vidimo ko će taj telefon da osvoji. Idemo ponovo. Dakle, od 1 do 6, 2, 0, 4, da proverimo. Tako je. 3, 4, sad. 5, 5, 2, 2. Ajmo da vidimo ko je 5, 5, 2, 2. To je negde u finišu glasao, 5, 5, 2, 2. Marko, pa ja mislim da ovo Ilić, pošto je ova encoding Google-ov baš nešto ne kapira najbolje naša slova, ali mislim da je Marko Ilić. On je glasao 11. septembra u 12 sati i 13 minuta, da vidimo samo. 99. Benchhaus, Manča, Boža, Nexi, Ivča, Manča i Marko, Beogradska arena, Motorola, Snapdragon. Bravo. Ajmo da vidimo šta radi Marko Ilić i da vidimo da ćemo se javiti. To je, da podsjetimo, jedan vrlo bitan uslov. Ja da otvorim ovu kolonu sa brojevima koje se trudimo eto malo da sakrijemo. Da se ne vide ti telefoni. Dobili ste VIP govornu poštu 06. Ništa, Marko nam se nije javio, ostaje nam da probamo još jedan put da ga okrenemo, damo šansu, svako može da bude u nekoj situaciji u kojoj ne može se javiti, to je tačno. I probat ćemo do kraja ovog videa da ga okrenemo još jedan put. Mislim da je to fair, da postoji neko tačno vreme u koje smo mi organizovali ovo snimanje, pa da su to svi znali. Jednostavno, koliko god ja to želeo nekako da napravim da bude ispravno, moramo imati razumevanja, ne možemo neko radi, neko u nekoj smeni ili spava posle posla, možda neko radi treću smenu, tako da moram biti objektivan. Marka ćemo sačekati da vidimo da li će se javiti. I ništa, dolazimo do finala svih finala, Motorola Edge Plus, telefon Snapdragon 865, jedan od najboljih telefona ove godine, sigurno najbolji Motorola telefon u posljednjih nekoliko godina, ako naravno ne računamo Razer. Ali jedan sjajan telefon koji će nadam se završiti u pravim rukama. Od 1 do 6204, 694. Da vidimo mi ko je broj 694 i da li je odgovorio tačno na sva ova naša pitanja, da li je to naš dobitnik glavne nagrade 694. Evo ga ovako, 694 je Veljko Pešić. Veljko Pešić je promašio. Veljko, informiše se malo bolje sledeći put, meni jako žao, ali Boža ne radi multimediju, Ivča ne radi hardver, Milovan ne montira. Tako da mogu da imaš telefon od 100 eura, ali nisi.
Idemo dalje, nešto nam se baš ne da ovu nagradu da izvučemo glavnu, ali zato je i zanimljivije. Idemo, 2419. Imam neki osjećaj da je taj pravi. 2419 je Zoran Ignjatović. Ajde da vidimo Zoki šta kaže. 99. Bench House, Manča, Bože, Vlada, Vlada. Pa gde Vlada? Ne snima Vlada, ni Mirko i Slavko nisu. Još jedan koji je mogao da osvoji telefon, a nije. Zoran Ignjatović nije osvojio telefon. Idemo dalje. Očigledno me osjećaj prevario. 22.05, ovo je negde blizu. 22.05. Nikad više promašaja nego danas. Saša, ja, vidjet ću vam posle kad budemo mail otvorili. Ne da sad ne pokazujemo to javno. 99. Bench House, Manča, Boža, Nexi, Ivča, Manča i Marko, Beogradska arena, Motorola, Snapdragon, ajde da vidimo, možda smo konačno dobili dobitnika prve nagrade. Prva nagrada ide u Srbiju, koliko vidim, 063 jeste, Saša Jajić. Se ne varam, ajmo da vidimo šta kaže Saša Jajić, da ga okrnemo. Još jedan put samo proverim broj 2205, da se ne obrukamo, jeste. 2205, ajmo da okrenemo Saleta. Da mu čestitamo i da čovek dobije ovaj lep telefon. 063, e sad ovom neću da kažem. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Da li je to Saša? Jeste. Poštovanje, Peca, Benchmark site. Izvini, nisam razumeo. Kažem, poštovanje, Peca, Benchmark site. Dobar dan, dobar dan. Kažete vi meni, da li vi znate zbog čega ja vas zovem? Znam, zbog giveaway-a. E, dobro. položili ste. E sad, osvojili ste jednu nagradu, šta mislite koja je? Telefon, dobro. Sad nisam siguran koji je ovaj od modela. Ko je sponsor bio ovog giveaway-a? Motorola. E pa Motorola. Dobro, Sašo, odakle ste vi? Iz Beograda. Iz Beograda. Pa dobili ste prvu nagradu. Joj, nemo. Jeste. To bi se prvi put u životu dešava da dobijem nešto. Pa eto, uvek mora da postoji prvi put, ja to uvek kažem. Sad će svi ovi ostali da vas mrze, ali imali ste sreće i to ste imali sreće tako što smo izvukli par njih koji su dali netočne odgovore. Aha. Tako da, eto, vama se potrefilo i samo mi recite, Saša, prezime je... J-A-I-Č. Jajić, dobro sam ja onda to, pošto Google to malo transkriptuje pogrešno. I tako da sam pretpostavio. Sale, ništa, mi se čujemo kasnije da mi pošaljete vaše podatke kako bi mogli da dogovorimo oko uručenja nagrade. Okay. I čestitam vam u ime Benchmark tima. I eto, sve najbolje, da vas ovaj telefon lepo služi, nadam se. Hvala put. Eto, ništa, sve najbolje još jedan put. Ništa, čujemo se. Važi, čao, prijatno. Eto, završilo pravim rukama, čovjek se baš lepo obradovao i prvi put u životu dobio nešto. Svima mora bude prvi put, eto, čoveku je pripao ovaj izuzetno vredan telefon od oko 1000 eura. I evo, pošto smo izvukli dobitnika treće i prve nagrade, ajmo ponovo da okrenemo Marka Ilića i da vidimo da li će nam se javiti. Halo? Kažite? Dobar dan. Dobar dan. Petar Gredelj, Benchmark site. Da, kažite. Dobar dan, da li je to Marko Ilić? Da, ja sam. E, poštovanje. Da li znate zbog čega vas zovem?
Zbog nagradne igre. E, pa jest. I da znate da ste se javili u zadnji moment, pošto vas zovem drugi put, malo pre sam vas zvao, i ovaj, da je zvonilo još dva puta, se niste javili, mi bi morali drugome da dodelimo nagradu. Ja imam sreću, hvala vam. Dobro, kažete Marko, dakle ste? Iz Mirjeva. Znači, iz Beograda, dobro, dobro. Što ima novo u Mirjevu? Nema ništa, pratiš s vremena na vreme Benchmark, ja skoro sam gledao neki vaš klip za ovaj laptop, za Lenovo seriju i tako. Bravo, bravo, svaka čast. Ništa, ja da vam kažem, ste osvojili drugu nagradu. Znači, dobro. Nije ni prva, nije ni treća, ali je druga. I druga nagrada je Motorola Edge telefon. Jedan odličan 5G telefon, tako da osim ako se ne bojite 5G-a... Ok. Ja uživam u tehnologiji, zaista. E, pa sjajno. Ništa, to je onda vaš novi telefon i dobit ćete ga sutra prekstra kad se već dogovorimo. No, eto, još jedan po vam kažem, veliku, veliku sreću ste imali, baš smo onako, već smo završili izvlačenje za prvu nagradu i rekao, ajde da se vratimo ponovo, pošto se malo pre niste javili i sva sreća, pa je sve u redu. Hvala vam puno, bio sam nešto na poslu pa sam odmarao, hvala vam još jednom što ste bili uporni da kažem da mi urušite nagradu, baš sam je želeo jako. E pa super, baš mi je drago da dolazi u prave ruke. Ništa, sve najbolje vam želim i nadam se da se družimo i u narednim godinama. Družimo se svakako. Eto, sve najbolje, prijatno. Sve najbolje, prijatno. Eto, šta znači malo strpljenja, verujte sam bio blizu da još jedan po dva puta zvoni, da prekinem i da izlačimo novog, mada ne znam ni koliko je to bi to bilo u redu, ali eto, izdržali smo i Marko je, Marko Ilić, jel tako, još jedan put da proverimo, jeste, Marko Ilić je osvojio Motorola Edge. I sad će opet neko reći kako to nije otišlo ništa u Republiku Srpsku, nije otišlo u Hrvatsku, jednostavno evo ja gledam ovu listu, stvarno je svaki 50, meni se čini, po broju telefona van Srbije. I treća nagrada, ako se ne varam, Prijepolje, to je Motorola One Fusion Plus, Edge ide u Mirjevo i Edge Plus ide negde u Beogradu, nemam pojma gde. Tako da, to je to. 6204 učesnika, 6201 nezadovoljan, u stvari 6100 i nešto nezadovoljnih, pošto ovih nekoliko što su promašili ne mogu da budu nezadovoljni, izvukli smo ih, ali nisu znali odgovore, zato smo i napravili da bude malo zanimljivije. Hvala vam ljudi još jedan put, hvala mojim kolegama Boži, Ivči, Neksiju, Manči, što su me istrpeli ovih godina i što su verovali u moju ideju da će Benchmark biti ovde gde jeste danas, a posle sad dalje gde ćemo biti, moramo da budemo bolji i ja se nadam da ćemo biti bolji. Do nekog narednog giveaway-a, bit će to pre 200.000 posetilaca, opet ćemo se igrati, Benchmark voli da poklanja, jer ko ne ume da da, nije zaslužen i da dobije, i to je moj moto neki, morate potrošiti da bi vam se vratilo, to je staro pravilo, budite uz Benchmark i dalje. Mi smo tu da vas informišemo o najnovijim stvarima iz sveta IT-a, ponekad nešto podelimo kad možemo, kad ne možemo ćutimo, ali zato radimo svaki dan. Pozdravlja vas Benchmark redakcija.